Rekao je otac, kad se udam, daće mi Mercedesa. Položit ću isprve, vidjet ćeš. Uhvatim li koga da prepisuje, biće automatski izolovan. Malo pre sam prošao pored Kolibe. Mislio sam da si tamo. Šta tebe briga gde sam ja? Takav mu je i otac bio. Izvan ljudnik. Ljudi! U pomoć! Ljudi, pomagajte! Ćao, ja sam beba. Koja im je ova? Hoće srce da ti izleti. I nemoj nikog da mi praćaš. Nikoga. Ti da mi pođeš. Nemo više da si mi pogledao majku. Deda, jel ubila obala u Majdanu nekad nekoga? Jel samo mojega oca? To je bila Božja volja. I da mu kažeš, kad se vratim, da bega od mene. Inače se gubim ti kuće. Jesi čula? Kakva je to kletva, deda? Za sve što su vatim da se osuši. Milivo je! Dokle, deda! Oco!